Zdravo ljudi, veliki pozdrav, evo nas nastavljamo sa evropskim prvenstvom, analizama, idemo na grupu C. Možda na prvi pogled ne tako jaka grupa, ali verujte mi, ja i Sale mislimo da ovde Ukrajina i Poljska bit će ovde klanja za drugo i treće mesto, zaista, zaista izjednačeno jako. Mislim da ćemo na kraju uspjeti i zaključimo ko bi trebalo bude drugi, ko treći. Ok, šta imamo? Nemci, Ukrajince, Poljake, Severna Irska. Počet ću sa Nemačkom. Joakim Lev, naravno, posle osvajanja svetskog prvenstva, mislim da želi i da ostavi trag i na evropskom, nema tu šta, to su panciri. Iako dosta, mislim, u odbrani oslabljena Nemačka. Jeste, dobro si to rekao, fazno, znači, poveli su samo tri beka, znači, nevjerovatno, oni su se nekad oslanjali na Lama, na Šmelcera, bekovi su im bili baš dobri, a sada imaju samo Emrea Čana, koji je ono, prirodno bek, Hector, Hevedes. Znači, poveli su tri beka tu, ako se neko povredi, show će biti. Tako da mislim, to je veliki problem za njih. Ipak je bek mnogo bitan igrač u fudbalskoj ekipi, tako da bit će tu problema za prvo mesto. Bit će show. Dobro, naravno, odbrana stamena sa Botengom i Hummelsom, tu je i Mustafi, Rudiger, Neuer na golu, naravno. Ter Stegen, Leno, onda imamo sredinu, naravno uz 4-3-3, tu je dobra sredina, uvek mora biti, tu je Kedira, Drexler, Getze, Schweinsteiger, Getze koji može i na više pozicija, naravno, fantastični Toni Kroos, tako je, stvarno zagrljujuće. Onda u navali imamo Millera, Draxlera iz Wolfsburga. Je, da, dobro bih sam rekao za sredinu, dobro, on može da je nekom, može i napad, može da igra i levo, da, gore. Imamo Gomeza povratnika, Podolskog, dobro, znači to je od napada. Mislim da će se najviše ipak očekivati od Millera. E, dobro si to rekao. Jeste, Miller ipak je on udarni tu u šraf i mislim da on treba da najviše pokaže. On polako istiže na onoj listi strelaca, nema, mislim, polako kupi da, da bude prvi strelac Nemačke. Tako je. Dobro, tu je Klose zakucan, ali ima vremena za Millera. Dobro, tu su i Šurle, Ozil, od njih se kreacije očekuju, debituje Mali Sané, u Šalke je bio dobar. Sjajna sezona. I dobro, možemo preći na Ukrajinu. Nemačka svakako prva u ovoj. Da, da, naravno, napomenem onda. Mislim, totalno smo čisto zaboravili da kažemo, ali mislim da smo svi mislili da će biti prva. I stavit ćemo ih na prvo mesto. Ali, verujte mi, ne tako lako. Znači, mislim da će oni biti prvi od nekih 6 do 8 bodova. Možda 7. Znači, ono, bit će tu malo teško. Da. Čisto zbog tih bekova. Mala razlika će biti između prvog i drugog. Jeste, oni će možda biti prvi, ali onako, baš će se namučiti. Imamo Ukrajinu. Šta kažemo za Ukrajince? Meni su oni zanimljivi jako, znači oni imaju neku tradiciju, održavaju odbranu koja je iz Šahtjora i Dinamo Kijeva pomešana, znači Ševčuk, Rakitski, Kučer, Pjatov na golu. Zanimljiva, zanimljiva odbrana. Veoma zanimljiva. Jeste, a imamo na sredini isto mešanje u Dinamo Kijeva i Šahtjora, znači većina igrača, dakle imamo Stepanenka, Kovalenka, Timoščuk čovek, ono misli da, sam neće... Da, Timoščuk, da. Stvarno misli sam da neće doći, ono baš je mator. Igra godinama. Stvarno, standardan je. Možda bude kapitan. Moguće, moguće. Imamo, e sad, Konopljanka. Pređi na glavnu stvar. Konopljanka i Jermolenko. Oh. Po meni, dva najbolje igrača u Ukrajini. Majstor je, majstor, veliki majstor. Jedan veoma iskusan. Hmm. Možda ovo zadnji put da ih gledamo zajedno. Moguće. Jer Malenko je već u godinama, tako da ovo prilika sad da izigraju njih dvojica zajedno, da pokažu kakav je to tandem. Da zaista vidim golove od njih. Da, ovo im je 100% poslednja prilika na evropskom prvenstvu. Pa da, da, sada će morati da pokažu najviše. Na nekom velikom tandem. Pošto špicevi baš nisu i neki, tu je samo Kravec, Zozulja, onaj... To su sve iz domaće lige, da. Špicevi. Ja definitivno se mogu osloniti samo na Malenko, onaj što se tiče. I u napad Kravic. Jarmolenko čak dobio neke ponude ovih engleskih klubova, ali nikako da pređe, odalje Dinamo Kijevo. Ostaje veran Dinamo. Cenim takve igrače, još je i majstor, znači Ukrajina opasna, po boku ima. Njih smo razmišljali, ja i Mare, baš da stavimo ili na drugo ili na treće, bit će borba s Poljskom. Jako, jako se dvolim, jako se dvolim. Da, evo, iskreno da pitate da igram neki tiket, stavio bi ih na drugo. I ja isto. Bez razmišljenja. Bezazničan, znači mislim da je ovo šan, da oni su svesni da im je ovo možda posljednja šansa nešto pokažu i oni će se kidati. Tako da što se mene tiče drugo, ali zajedno smo se nekako složili da stavimo Poljake, jer zaista imamo razlog, vidjet ćete u sljedećem. Znači za sad Ukrajina treća. Da. Pišemo Ukrajina treće mesto. A sad ćete vidjeti šta čini Poljake ovako. Sad ćete vidjeti razlog Poljske. Jako zanimljiva ekipa, okosnica je, ja bih rekao, kostur tima je igrači koji su nekada činili kostur tima Borussia Dortmund, znači u startu, to mora biti jako.
Jedan od njih je sad još tamo, to je Pišček, a znači nekada su tu bili Levandovski i Blažikovski Kuba, znači to jako, jako opasna navala, Pišček na desnom beku i o, to će i prilike biti kostur njima. Tu je Kriščovijak iz Sevilje, ti si ga Da, pratio, znam da je da. Pratio sam baš ove sezone mnogo Sevilju. dobar zadnji vezni. Mnogo, mnogo dobar zadnji vezni. Teško će ga prolaziti, Da, zaustavlja, baš radi one prljave poslove. pravi faulove, baš dosta radi. U Zanimljiv svakom igrač. slučaju pomaže mnogo ekipi. Jest. Im dobro, Fabijanski, Češni golman. Znači, E kvalitetni sad. golmani. Imamo samo još rekao za Poljsku, da, glavna stvar napad. Da. To, toga se može plašiti inače reprezentacija na Kao i kuku. Nemačka. Bukvalno, Nemcima neće biti lako, pogotovo sa Još bez sakaćenim bekova. bekovima. Ta, uf. Naravno, pričamo o Miliku i Levandovskom. Znači, ljudi, ne možemo da nabrojimo koliko su zajedno dali golova, to nije normalno. Znači, U oni... svojim ligama kad dođe vikend, ne znaš koliko ćeš dati, Al ne zna se koliko će strašno, dati golova. pogledam Levandovskog, onda ima tamo Milik koji u Ajaxu daje isto koliko i on, a on znači stvarno nije zdravo. Mislim da je dao Levandovski u svim takmičenjima, on su negde preko 30, Milik tako isto. Da, tako Znači, nešto. zaista impresivan napad i obojice igraju isto vreme, znači bit će 4-4-2, Savršen opasna, tandem, savršen savršen tandem. tandem. Znači, Poljaci drugi. Da, na drugo mesto Okej. Poljska. I sad outsider ove grupe, iako ih ja ne bih stavljao baš tako na outsidere, pratio Tvoji sam ih. ljubimci, znam. Pratio sam ih na u Gledale su se kvalifikacijama. kvalifikacije. To je Severna Irska, svakako sa sjajnim stručnjakom O'Neillom. Što da se kaže o toj reprezentaciji, nema puno. McNair iz Manchester Uniteda, sjajan igrač. Lafeti. Lafet, da. Da, on je Lafet i imao sezonu u Norwich. Noriću, nije ni Ne, ulazio, ulazi a u nebitnim utakmicama, to, fazom kupa ili to. tako nešto. A u U kvalifikacijama druga priča. kvalifikacijama najbolji igrač. I to, nema puno, nećemo puno se zadržavamo sa Severnom Irskom. Iskreno, nema tu nekih imena, to je jednostavno Da. sastav koji vodi ga dobar trener, čekaju svoju priliku i Da. realno četvrto mesto. Laferti kao najbolji igrač tu i... Lafeti, jako zanimljiva priča, znači u Da. kvalifikacijama čovjek ih je gurao, a u svom klubu nije dobio minute. I... McNair, mali, tako. To je to To što bi se bilo tiče to za Severne grupicu. Irske. Na četvrtom mestu, Četvrto. iako mogu da se umešaju u treći. Okej, to bi bilo to za grupu C. Vidimo se sljedeći klip, grupa D. Bravo. Pozdrav.